da možete da budete neko drugi, ko biste bili? Sin predsednika Amerike. Vaš najveći strah? Odustajanje. Vaš heroj u stvarnom životu? Moj roditelj. Za kojim talentom žudite? Za pevanjem. Opišite trenutno stanje uma. Zbunjenost sa nekom dozom sreće, dakle neka srećna konfuzija. Milan Marić jedan je od najperspektivnijih glumaca nove generacije. Za glumu se zainteresovao još u tinejdžerskom dobu, kao član omladinskog pozorišta Dadov. Usledile su studije na Fakultetu dramskih umetnosti, uloge u pozorištu, na filmu i televiziji, a onda odmah nakon diplomiranja i stalni angažman u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Milan Marić odigrao je zapažene uloge kako u vodećim teatarskim institucijama, tako i na nezavisnoj sceni, u predstavama Zoran Đinđić, Zmaj ubice, Glad, Mali mi je ovaj grob, Aveti, Hinkeman. Glumac je koji voli da istražuje, prihvata izazove i upušta se u rad na predstavama koje teže da istovremeno ispituju nove teatarske izraze, ali i važna društveno-politička pitanja. Osim u pozorištu, Milan Marić igrao je i na filmu. U Ostvarenjima vlažnost, Dobra žena, Branio sam mladu Bosnu. Naslovnom ulogom u filmu Dovlatov doživao je proboj i na međunarodnoj filmskoj sceni, a ovdašnja televizijska publika gleda ga i u seriji Nemanjić. Dobroveče, gost emisije Autoportret je glumac Milan Marić. Milane, dobroveče. Dobroveče. O vašim početcima i nekim prvim profesionalnim koracima razgovaramo sa filmskim rediteljem Nikolom Ljucom. Nikola, dobroveče. Dobroveče. Evo, za početak, Milane, vi ste bili glumac koji igrao u Nikolinim kratkometražnim filmovima Četvrtak i Narednik, pa se onda saradnja nastavila i na dugometražnom filmu Vlažnost. Kako je došlo do vaše saradnje i kako ste se vi profesionalno povezali? Pa znaš kako, Nikola je zapravo prvi reditelj koji meni dao ulogu na filmu. I to je bilo, ja sam bio član omladinskog pozorišta Dado i onda je Nikola tražio glumce za svoj diplomski film. Za Četvrtak. I došao je da gleda predstavu Društvo mrtvih pesnika u Dadovu i tako smo se upoznali i u tom filmu smo igrali i svo troje, Milica i Filip, da, svo troje iz predstave. I onda nekako posle ja sam upisao akademiju, onda smo nastavili druženje, onda je došao Narednik i onda na kraju Vlažnost. Četvrtak je došao u jednom vrlo bitnom trenutku u mom životu. I nekako je Četvrtak bio definitivno moja odluka da ja želim da se bavim glumom. To je bilo užasno naporno. Sve vreme smo snimali onako 85% filma je eksterijer. Pritom je bilo jako hladno. Oni su bili obučeni oskudnije. Jako komplikovano snimanje. Ono, zima, kratak dan. Snimao se besmisleno dugo za kratki film. Ali tu, nekako tu se polomiš. Tu vidiš i nekako i ko su ljudi. I to, ako to voliš, ako stojiš ono, na zidinama kao McDonald's, doćeš da padneš od vetra koji je jak i da ti trne sve, ali ti i dalje radiš, to je nekako, tad znaš zašto se time baviš. Ja sam nekako tad isto imao, jer to je kao diplomski film i to je onako neki trenutak da ja nešto o nekom svom odrastanju govorim i onda radim se ljudima koji su tih godina. Nekako tu se desi, super stvari su se desile. Ja ne bi umro. Šta priča? Tata mi je jutros umro. Samo me pozlilo od jedanput. Nismo stigli do urgentnog.
kad sam mu je prvi put dao da pročita scenariju za taj kratki film Narednik, koji meni napravio nekako karijeru na svetskom nivou, koliko je bio uspešan i to, ovaj, eto, oni sad to dobiju, mi smo se našli da pričamo i... Mnogo je to smešno, zato što ovaj... pročitao sam ja totalno skroz sve scenarije, čuli se na dvojicu, rekao, vidi, super, hoću, sve super. I on ovako, aha, dobro. Krećem i šta tu treba, šta ne treba, kako ja to zamišljam. I sam kaže, okej, važi, dobro, čak ja moram te pitam nešto. Ovaj, si ti pročitao ovu scenu seksa između vas dvojice? Si ono rekao da voliš? I ja ovako, pa ne, ko ja sam dva put pročitao scenar. Sve ovako. Koju scenu seksa? Pa koji si ti vidio da to je ovaj, peta strana ima scena seksa između vas dvojice? I onda kreće pa kao. Ja ne znam da li, kako to, šta, aha, čekaj, kako misliš scena seksa, šta i kako. Ali ovo, eto. I to je isto važno, ovaj, važna odluka u mom životu, jer ja stvarno imao sam tu prvu noć kao, aha, da li ću ja prihvatiti da to igram, da li ja to mogu, da li ne mogu. I to snimanje je bilo, ovaj, užasno napeto. I Miloš i ja nismo baš bili ovaj, najopušteniji. I kod scene poljupca, a ne kod scene seksa. I nekako na trenutku mnogo je bilo smiješno, ali obojci spontano dolaze devojke. Da se jave. Tako da, eto. Poverenje je presudno u stvari u koje imate u reditelja da se prihvati takav zadatak. I hrabrost. Hrabrost glumačka se pusti u... Mislim, ali to je valjda glume da otkrivaš nešto novo, da sebe stavljaš u neke neverovatne stvari i to je, mislim... Vratimo se na trenutak na Dado, pošto ste pomenuli taj angažman u Omladinskom pozorištu. Na koji način vas je oblikovalo? Sjajan je uvod ovaj, za ono šta sledi dalje. Zato što nekako tvoj pubertet usmeri u pravom smeru. I ja sam u Dadovu bio isto 8 ili 9 godina. I kroz te časove glume, kroz časove dikcije, kroz te predstavice koje smo radili, nekako tamo se pravila baza nekih ljudi koje zanima umetnost, koje zanima pozorište, koje zanima bavljenje filmom, produkcijom. Nismo svi glumci, nismo tamo provodili sate i sate. Nije to samo bilo dođemo ovaj vikendom na čas glume ili čas dikcije. Ne, mi smo tamo ovaj, provodili vreme i tokom nedelje i posle predstava i pre predstava i probavali i ostajali i družili se i nekako su tu već oformile ovaj ekipe koje se i dan danas druže. No. Tako da je Dado meni stvarno bitna prekretnica. A osim filmova, vas vezuje i pozorišna predstava Zoran Đinđić koju ste radili u Ateljeu 212. Milan, vi ste bili glumac, Nikola, vi ste bili asistent Oliveru Frljiću. I sad nekako Frljić je stvarno reditelj koji u regionu i da kažemo na internacionalnim scenama gde god da režira, nekako velika prašina se diže i on je prati ga različite kontroverze i uvek je pod lupom javnosti. I koje iskustvo nosite iz rada na toj predstavi i na koji način je rad na predstavi Zoran Đinđić nekako da li obeležio i vašu karijeru i na koji način je uticao na ono što ćete dalje raditi? Pa znaš kako, nekako ovaj, to su sami počeci. Ja sam još uvek u tom trenutku na akademiji. Jeste na četvrte godini bio? Pa da. I nekako su... Gledao sam ja ranije Frljićeve predstave i jako se to meni tako sviđalo. I ja sam, aha... Izađem posle predstave i 2 sata ne mogu da se smirim od predstave, od te katarze i jako sam želeo da radim sa njim. I kad me je pozvao da budem jedan od ovaj, glumaca u njegovoj predstavi, naravno prihvatio sam, ali totalno bez pune svesti šta to zapravo znači. I onda kako je krenuo proces i to kako su neke kolege jednostavno odlučili da ne žele da budu deo toga ili da ne mogu da budu deo toga, nekako kako se krunila ta ekipa, ostalo je na kraju nas 8. Ovaj, Frljić je otvorio meni vrata jednog totalnog novog pogleda na pozorište. Divno što sam naučio da kao, aha, ok, pored toga što ti glumiš svoj lik, ti kao glumac svojim imenom i prezimenom na sceni koristiš svoj scenski prostor i govoriš ono što ti želiš i naravno ono što je deo predstave, ali taj tok predstave, to pravljenje se 90% zasnivalo na tome da svako izgovori ono što želi.
konkretno je bila tema Zoran Đinđić, to jest odnos prema Srbiji, ono što zameramo ili ne zameramo. Oliver imao jednu ideju. On imao jednu scenu konkretno. Od ovoga što je u predstavi, on je počeo sa jednom scenom. I sve se razvijalo oko toga. Ni on nije znao tačno, on je znao šta hoće time da kaže. Ali on uzima ljude se, koji su mu saradnici da budu... Mislim, to kao mene isto svi kao kad je, retko kad je asistent režije general, u pozorištu uključen, toliko bio koliko sam ja bio uključen. Mi se nismo upoznavali, ja sam kad je mi Milan rekao Frljić radi predstavu u Đinđiću i kao ja ću da igram, ja sam se prevrnuo na glavačke da dođem do njega, da ga molim da mu budem asistent, jer to je bilo nešto, mislim, to je jedno od najstresnijih iskustava životno, evo, vratno u obojici, ali i najljepši. Ali dragoceno, pa da. Ali najbolji. Ali znaš što moram da ti kažem, mislim, fali toga malo. Jeste, ja sam prvi put video ovaj, kako pozorište, koliko je zapravo moćno pozorište. Nikada ću zaboraviti tu premijeru kada stojimo i sad, ne znam da li si gledala, ali da, aplauz je, mi se ne poklanjamo, samo se zavesa podiže i spušta. I mi stojimo iza i sad ovako premijera i posle svih tih pritisaka, ludila, tog celog procesa... Feđa Stojanović je kome pukne čir dan pred, pa dolazi glumac koga ceo dan spremamo da ga zameni sve. Znači... I ovako stojimo i ja sam na ivici suza i kao nemoj Milane, pa nemoj kao ajde izdrži sad. A ne znam zašto, to je samo jednostavno taj naboj i pride publika koja... egzaltirano reaguje, naravno deo koji je totalno kao strašno. I deo koji demonstrativno odlazi. I da, ne, ba ne, totalno, ovaj, totalno sumanuto i ovako ne mogu da se suzdržim, krećem i suze. Spušta se poslednji put ta zavesa, ja se okrećem, svi plaču. Na. Svi plaču i onda ulazi Frljić koji plače i svi se nešto grlimo, skačemo po toj sceni i svi plačemo i to se onda ovaj, nastavilo u garderobi. Mi narednih sati po vremenu se nismo pojavili ispred, jer tako samo smo imali potrebu jedni i drugi da zagrlimo i nekako samo da pustimo da to više izađe. Nikola, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Dobrodošli na moje tajno mesto. Malo se stidim što vam otkrivam ovde. Ovo moje utočište. Dakle, ovo je mesto gde nekako sve ono što se tokom celog dana nakupi i sa čim uđem u pozorište, ovde se ostavlja i to je onaj magičan prag prelaska u pripremu za predstavu, u pripremu za to, za tu magiju. Dakle, ovo nije samo tajno mesto, ovo je jedno meni mesto sigurnosti. Na ovom mom tajnom sigurnom mestu najviše volim nekako da budem sam, mada vrlo rado i sa kolegama podelimo neke naše strahove. Ja ovde dođem i onda lagano se uzme tekst i ovde sam ovako jedan na jedan sam sa sobom i nekako siguran, bezbedan od spoljašnjeg sveta, od svega što me taj dan jurilo. Nekako ovde magija počinje. Dobrodošli. Sa nama je u studiju večeras i Andrej Nosov, pozorišni reditelj. Andrej, dobroveče. Dobroveče. Milan je bio glumac u predstavama koje ste vi režirali, ali i u predstavama koje niste režirali, ali koje su bili produkcija Artefakt fondacije, čiji ste vi osnivač i direktor. Pa evo, recite nam kako je počeo vaš zajednički rad i zbog čega je Milan, da kažemo, glumac koji je gotovo uvek vaš izbor? Taj naš zajednički rad je krenuo zapravo na akademiji. Pošto smo mi studirali gotovo paralelno, on je bio godinu dana pre mene upisao akademiju. I nekako veza nam je bio pre svega taj prvi film Nikole Ljuce, Narednik,
A nakon toga smo krenuli da radimo. Ja se više ne sjećam šta je to prvo što smo radili, ali mislim da je to Hinkeman. Hinkeman. Ja. Mada je pre toga bilo neko ono scensko čitanje na akademiji, nešto tako. I nekako ja uvek volim da radim sa Milanom i kao reditelj, i kao producent, i u mnogim drugim stvarima, zato što je Milan jedan vrlo kompleksan čovjek, ali kad to kažem ne mislim samo da je težak, a jeste nekad i težak, nego zato što taj njegov unutrašnji svet i to što je Milan spreman da ponudi kao saradnik, to koliko on ide do kraja, kako nema nikakvu zadršku zapravo u tome, ima jednu hrabrost i jednu neverovatnu energiju. Često se dogodi da se zapitate tokom procesa, pogotovo ja kao reditelj sam se pitao što sam uzeo Milana u ovu podelu kad mi dođe glava i kad krene da se svađa, jer misli nešto suprotno, ali to je divno. On je glumac koji daje i prosto nije nekako... je izbor Milana Marića uvek jednostavan. Nekako kad dođe tekst, kad dođe ideja, prva osoba koja vam nekako dođe na pamet kad znate šta je to što on može, a mislim da mnogo toga što može još uvek nije nekako pokazao na javnoj sceni. To sad sve pričam pred njim, ne znam kakva će mi biti sledeća proba, koliko mi je teško, prosto ta saradnja je nekako prirodna. Ovo je presudno zbog čega volim da radim sa Andrejem je njegova hrabrost. Idemo je malo da ja prošetam preveče. I hrabrost kako da što u pozorištu, tako i u javnom životu. Hrabrost da uradiš neke stvari u ovom društvu koje poprilično ima problema sa prihvatanjem ljudi, njihovih potreba, slobode, ljubavi ili čega god. Tako da... ja mislim da je to neophodno i da on je, neću da pričam o njegovim drugim kvalitetima, ludostima, ludorijama i spremnosti da ide on do kraja i da infiltrira sebe u proces 110% i da pokrene ne samo glumce na sceni, nego i dekoratere i scenografe i direktore pozorišta, svi da nekako je potrebno onda da rade. Tako da je to... zapravo glavni razlog, to je njegova snaga, hrabrost, iskrenost i to ludilo koje je divno i neophodno našem pozorištu. Evo, imate iskustvo rada i na institucionalnim scenama i na nezavisnoj sceni. Nekako jedan značajan deo vašeg rada se može vezati za to, da kažemo, angažovano pozorište. I ono što me zanima i što bih žela da mi kažete obojica je kako vi vidite to pitanje i važnost, da kažemo, neke i umetničke i društvene odgovornosti pozorišnih stvaralaca u vremenu u kojem živimo i šta znači biti angažovani umetnik danas? Pa znaš što, ja nekako ne mogu da drugačije ne mogu drugačije da prihvatim pozorište. Šta znači neangažovano pozorište? Cela moja želja i potreba, to sam i malo pre rekao da kad smo pričali u vezi Frljića, iskoristite svoj prostor koji imaš, ja kao osoba, kao glumac, kao neko ko ima šta da kaže, ako imaš šta da kažeš, ako imaš želju šta da kažeš, iskoristite prostor, reci. Sve drugo ne znam čemu služi. Onda je pozorište tako, neka laka zabava. Što može i to da bude, ali ja nekako ne mogu da prihvatim da je to pozorište. Za pozorište za mene nije to, ne samo pozorište, uopšte umetnost. Ima snagu, ima silu, ima moć da promeni, ima moć da pokrene. Nemoguće da onda mi koristimo samo 2% i da se zadovoljavamo time. Ne, meni samo čini da kod nas, pogotovo kad razgovaramo o tome šta je alternativa, angažovano i tako, mislim, to onako malo zvuči, kako bih vam rekao, paradoksalno da svako onaj ko proba da stvori sebi prostora. Mi smo u nekoliko projekata to zapravo uspeli. Ne nužno zato što smo hteli da budemo van institucionalni, nego se to tako dogodilo, jer smo stvarali prostor za stvaranje nečega do čega je nama stalo. Vas odmah krenu da tretiraju kao nekog ko je alternativan, pa onda krenu sad tu svi razni pritisci, napadi i tako dalje. Što je sve manje važno, najvažnija stvar je da na kraju ostane dobra predstava ili ne ostane dobra predstava. Znate, mogu ja da budem angažovan do preko sutra, ako to niko ne gleda, moja angažovanost ostaje iza moja 4 zida. A mislim da kod nas ima i to jedno gađanje prema politici koje čini mi se suviše surovo prema onim ljudima koji iole misle. A to gađanje prema politici uključuje neku dnevnu politiku i činjenicu da, ne znam, mi ne želimo da gledamo vesti, ne želimo da se bavimo onim što se dešava oko nas, a zapravo se ne razume da ta borba za slobodu ne može da ide drugačije, ne možemo mi sad da se isključimo iz dnevnog života i da imamo svoje ideale.
I ja mislim da pozorište koje nema ideale nije pozorište, nego nešto drugo. Mi smo na Fakultetu dramskih umetnosti imali neku predpremijeru predstave Hinkeman, koja je kasnije igrana u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. I ovako dođem na probu i Milan se borio s nekim monologom i onda kaže, znaš šta, moram da ugasim svetlo, ti sedi ili izađi, ja moram da ugasim svetlo. I ja sam kao, šta je ovom što od jutro sustao na levu nogu? Hajde, ugasi svetlo. Ja ostanem da sedim u publici i shvatam da on govori neke vrlo jake reči tog čoveka, da je ušao taj, nazovimo to kako se kaže, ušao je u lik, a da se zapravo skinuo go. I da je pokušavao zapravo tim svetlom da se sakrije, da sakrije sve to što osjeća u odnosu na tog čoveka. Ja ne mogu da vam objasnim šta se kasnije dogodilo na probi. Ovo sad deluje kao neka mistifikacija. A zapravo ja mislim da je angažovano sve ono što ide danas iz nas, iz našeg tela. Danas gledamo ove reklame, svi na kojima smo ovako lepi, napuderisani, slatki i simpatični. A pozorište, pravo pozorište, ono pozorište u koje čini mi se obojica verujemo, a kome Milan služi i svake večeri kad igra predstavu, je to pozorište u kojem možeš da vidiš krv, suze, znoj, koji su pravi. Po mom mišljenju, teško je baviti se umetnošću i ne preispitivati sebe svaki dan i postavljati sebi pitanja koja možda i ne želiš da postavljaš, na koja nemaš odgovor i susresti se sa tim da zapravo nemaš odgovor. I to je mnogo teško, živeti sa tim da na neka pitanja nemaš odgovor. I zato je, znate, čovek, nekako ljudi imaju potrebu da se smeste i da neke bolne stvari smeste negde i da nekako nastave dalje. A ti kao glumac, ti svako veče, u zavisnosti od toga šta igraš, moraš opet da postavljaš neka pitanja. Ne smeš da kriješ od sebe. Stalno moraš da se trudiš da ono što vešto sakriješ, da izvučeš napolje i da se sa tim batrgaš, da nekako stalno tu svoju ranjivost držiš tu negde. Dovoljno zaštićeno da možeš da preživiš, a opet dovoljno otvoreno da može svašta da te gađa. I da nekako ti možeš da čeprkaš stalno po nekim ranama i da to ne pustiš nikada da zaraste tako što ćeš da ga ostaviš i da staviš preko toga gazu i flaster i da pustiš i da niko s polja ne zna da ti tu imaš veliki ožiljak. Već moj posao kao glumca jeste da izađem i da pokažem svoj ožiljak i čak da duh uzmem i da skinem krastu i da pustim da to ponovo prokrvari. Iako znam da naredna tri dana ja neću moći normalno da funkcionišem opet sa tom ranom, ali to tako nekako ide, nažalost. To jedino tako može. Samo tim guranjem sebe, konstantnim guranjem i neodustajanjem, koliko god da je teško i koliko god da deluje nemoguće, to pipanje u mraku, to često izgleda tako kao neko pipanje u mraku gde ti sad tražiš kvaku koja je otlučana i onda otvoriš vrat i kao izađeš i sve je rešeno. I treba ti vremena i treba ti snage i treba ti upornost, a nekako život ide pored tebe. Onda dođeš na scenu i kažeš, ok, ajmo sve ponovo. Ajmo Milane. Slušam Milana i razmišljam zapravo o tim situacijama kad je on bio svestan da nešto nije dao. I uopšte taj naš otpor da se opravda što to nije dao se uglavnom završi tako što Milan krene da se raspravlja o tome šta su karakteristike lika, da njemu to tu tako nešto ne funkcioniše. A ja mislim da je jako važno pitanje za Milana koje su to uloge ili koja je to jedna uloga u pozorištu ili više njih o kojima maštaš. Koji je to dramski lik koji bi voleo da igraš? Pa znaš kako, znaš ti mene, ja volim volim likove koji sobom nose neku vrstu misterije. Tako da sad na prvu loptu odmah mi to padaju ti veliki dramski junaci, ali to ne moram sad da ih... Pa kaži šta ti je. Pa nije to od Raskoljnikova preko do Hamleta, preko ostalih, preko te plejade ogromnih uloga, ali zapravo najviše volim uloge koje ne izgovore ono sve šta bi izgovorili, nego govore nešto totalno treće, a rade sasvim suprotne stvari. Volim te nekako kompleksne uloge, tim volim da se bavim. To zato što vode to te tako daleko od mene. Andrej, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Moj izbor je
knjiga Jonathana Franzena Sloboda. Iz nekoliko razloga. Nekako to je jedna od onih velikih knjiga koja formira čoveka, koja prodrma stavove. Meni je to uradila i to je knjiga kojoj se često vraćate. Ili, evo, ja se vraćam. Tako da, zbog slobode, zbog ljubavi, zbog toga što smo svedoci velike literature koju piše i stvara Jonathan Franzen, pročitajte Slobodu. A Milane, osim u pozorištu i na filmu, publika vas može videti i u televizijskim serijama, konkretno u seriji Nemanjići. Recite nam nešto o tom iskustvu učestvovanja u jednom, da kažemo, produkcijski tako velikom projektu i uopšte kako posmatrate tu zastupljenost televizijsku glumaca, koliko povećava vidljivost i interesovanje publike za njegov rad u pozorištu? Svakako povećava vidljivost glumca, jer nekako... Kad su autorski filmi po bioskopu, pa mi znamo ove naše tužne podatke, koliko ljudi, koliko je to mali procentualno broj ljudi koji ide u bioskop, isto tako i u pozorište. Nekako ljudi su navikli da sede, dođu s posla, sede, uključe televizor, onda šta zakače, gledaju. Ima više razloga zbog kojih sam jako srećan što sam bio deo svega toga i što se to tako radilo, što su ti ljudi uložili ogroman trud i rad, što su se trudili da nam omoguće stvarno predivne uslove i što su imali hrabrosti da danas u Srbiji krenu tu vrstu epohe. Svi ljudi iz našeg posla znaju koliko je teško raditi mnogo bliže epohe. Da je jako teško i zahtevan ogroman budžet, čak i to 50 godina nazad i 20 godina nazad, a ne toliko vekova. Zahvaljujući ruskom filmu Dovlatov dobili ste i međunarodnu vidljivost. Koji su vaši budući planovi? Pa pravo da ti kažem, hoću da se odmorim malo. To mi je glavni i profesionalni i privatni plan. Želeo bih malo da se odmorim. Imam svašta nešto u najavi. Fali mi pozorište. Ja pozorište jako volim i nekako ne bih želeo da se udaljim ni u jednom trenutku od pozorišta, tako da ja to ne znam. Svašta planiram i ne planiram i želim da se prvenstveno malo odmorim, da ovi utisci se slegnu, pa da krenem lagano dalje. Milane, hvala vam što ste bili gost Autoportreta. Hvala tebi mnogo.